ovu sezonu emisija Dobar primer počinjemo sa đacima generacije Staropazovačke srednje škole. Oni jesu na početku svoje karijere, ali su već stekli dobre navike, postigli su izvesne i značajne uspehe i uglavnom otkrili svoje talente i interesovanje. Sa nama je danas Teodora Grabovica, đak generacije gimnazije u Staroj Pazovi, ova generacija koja je završila svoje četvrogodišnje školovanje 2023-2024. godine. Čestitam ti još jednom na tom postignuću i priznanju i sada kada su se slegli malo utisci, kakav je tvoj doživljaj tog priznanja đaka generacije gimnazije? Hvala puno na čestitkama. Ovo priznanje za mene mnogo znači i predstavlja za mene veliki uspeh. Za ove 4 godine sav moj trud i rad u stvari su krunisani ovom nagradom. I ovo predstavlja u stvari neku odgovornost za mene, za kasnije akademsko školovanje i za kasnije moje uspehe. A da li si možda u početku školovanja imala ideju da budeš đak generacije? Nisi bila u osnovnoj školi, ali pretpostavljam da si u osnovnoj školi isto bila odličan đak, sjajan đak. Tako? Da. Da li ti je to... Da li ti kad nešto palo na pamet u prvom, drugom razredu, da recimo možeš biti đak generacije gimnazije? Pa odvijek sam ja sanjala i maštala o tome, pošto u osnovnoj školi nisam bila, nadala sam se da će to biti i sada, ali sada kada je to stvarno i kada je stvarno to desilo, stvarno je neverovatan osjećaj. Lepo. Da se vratimo malo u tu osnovnu školu i neko tvoje detinjstvo, da li si bila neko ambiciozno dete? Da li si se isticala po nečemu već u predškolskom možda, da li si imala neke interesovanja tada i kako ti to sve izgledalo, da li se sećaš kako? Da li si volila predškolsko? Jeste, mnogo sam volila u predškolsko, iako mi je buđenje ujutru mnogo teško bilo. Znala sam da idem u predškolsko, da se družim sa drugarima i drugaricama i to iskustvo je stvarno bilo jako lepo, zahvaljujući mojim vaspitačicama Ruži i Tanji. Ali od početka nekog imam to neko interesovanje prema biologiji, iako sam se tu srela tek u 5. razredu s tim predmetom, još od predškolskog je meni tetka usadila tu ljubav jer je ona završila molekularnu biologiju i ona mi je u stvari kupila moj prvi mikroskop još tada i mnogo mi je bilo zanimljivo da u stvari koristim da istražujem pomoću njega. I tu su bila još druga interesovanja, ali uvek je biologija nekako se isticala. Da, pa zanimljivo je stvarno imati mikroskop kao mali, to je doživlja i izuzetno dobro izgleda. Sada se čuje zvono, nisam odmah rekla, ali smo u ambijentu tvoje gimnazije. Ovo je škola za prijem roditelja, ovo je prostor za prijem roditelja. Ovo što se čuje da zvono i ti si odatle izašla i te hvata neka nostalgija, mislim, čuješ već sada zvono i tako nešto. Da, kad čujem zvono i kad čujem decu na hodnicima i kad vidim sve to nekako pokušati, kao da želim da se vratim u stvari u taj period do pre samo nekoliko meseci koji je bio, a sada skroz neka druga stvarnost me čeka. Pa jeste. Da li kad se setiš gimnazije, se setiš između ostalog i tog nekih napornih momenta? Mislim, to su ozbiljni predmeti i ozbiljna škola. To je bilo dosta toga da se radi, da se uči. Kako si ti se organizovala? Pa mislim da organizacija je mnogo bitna, pre svega u gimnaziji sa mnogo predmeta. Još od osnovne škole sam ja trudila da naučim kako da se pravilno organizujem, da bi sve stizala, jer sam imala i van nastavne aktivnosti pored škole. I mislim da sada kroz srednju školu sam u stvari to dosta i napredovala što se toga tiče. Bilo je težih trenutaka kada je bilo da se uči više predmeta odjednom, neki teži, neki lakši, ali mislim da stvarno ta dobra organizacija se sve može time postići u stvari. Da, to je možda i ključ uspeha, ta dobra organizacija. Pomenula si u osnovnoj školi vannastavne aktivnosti, šta je to bilo? Pa u početku od 1. razreda je bio balet, to sam trenirala u Novoj Pazovi i u klubu Adagio. I to je nekako bila moja prva ljubav, da kažem. Mnogo sam voljela balet. Prvo sam od malena gledala na televizoru balerine i samo sam se divila koliko su one graciozne, koliko su lepo igrale i od uvek sam htjela da ja tako nosim taj triko baletanke. I kada se konačno to ostvarilo, trenirala sam 7 godina i stvarno sam uživala u tome, predstavljalo je veliku moju ljubav. Kasnije, uporedo sa baletom, sam krenula da idem i na plivanje, što mi je dosta pomoglo što se tiče izgradnje svog tela i kondicije koju sam stekla. Možda i gde si išla na plivanje, nemamo baš uslova. Da, nažalost nemamo u Staroj Pazovi. U početku sam išla u Stare Banovce na Poseidon, ali posle par godina prekida ponovo sam nastavila u Batajnici u klubu Aligator. Dobro, i kako ti to sa baletom? Mislim, da li si pomislila u nekom momentu da nastaviš, da se baviš nekom vrstom
Da li baleta, modernog baleta ili nekog... Pa to me dosta privlačilo. Privlačilo me to dosta, ali nekako sam se više okrenula školi. To je bila ta prekretnica, da li ću se baviti baletom profesionalno ili ću da nastavim sa školom. Ipak sam se odlučila za put škole, i da se fokusiram na školu i obaveze u školu. U nekom pripremi za ovaj razgovor si pomenula da si imala neke aktivnosti u, tako da kažem, modelingu, odnosno da si bila mala manekenka u to vreme. Da. To se desilo sasvim slučajno kad sam bila mala. Slučajno smo naleteli na ljude iz modne agencije Select i oni su me pitali da li bi želela da idem da kod njih radim modne revije. Također su tu bile i par reklama koje smo snimili i stvarno je bilo jako lepo iskustvo za mene. I koliko si imala godina tada? Tada sam imala 7 godina, tada je to počelo u stvari. I mislim da je stvarno, meni dosta moda i zanima ovako i mnogo mi je bilo lepo iskustvo. Upoznala sam tamo mnoge ljude, drugare, drugarice i nažalost time nisam nastavila s bajim kao ni baletom jer je i tad tu bila isto ta prekretnica, ali mislim da je stvarno dosta doprinelo mom sadašnjem u stvari iskustvu. Pa možda to za manekenstvo nije kasno. Možda, da. Da, ako misliš da to, ako te još uvijek zanima. Pa mislim da i dalje me to sve zanima, ali vidjet ću kako će mi teći i akademsko obrazovanje. Dobro, uspjela si da upišeš fakultet koji si želela, a to je? To je bio matematički fakultet u Novom Sadu, departman za biologiju. Dobro, Novi Sad je i blizu i nije. Kako ćeš da se organizuješ sada? Da li misliš da se preseliš u Novi Sad, da putuješ iz Stare Pazove? Kakva ideja ili ćeš vidjeti kad počneš? Pa nisam putovala do sad, ni u osnovnu i srednju školu, ali mislim da ću u početku sad da putujem, bar prvi period, pa ću vidjeti kako će to da bude. Ako ne, vidim sebe i da živim u Novom Sadu, jer mislim da je to sad jedan lep grad i da bi za mene prestalo divno iskustvo i mislim da biće mi vjerojatno mnogo lakše nego ovako da putujem. Mm-hmm, vjerojatno se vidjela već i raspored predavanja i tako dalje. Koliko ti se čini da ćeš imati obaveza? Pa u prvom semestru nisu toliko velike obaveze, ali pored predavanja imamo dosta i vežbi i mislim da će to dosta vremena da u stvari potroši, ali sve to je u stvari korisno vrijeme koje ja koristim za znanje, za učenje, koji će mi kasnije pomoći kad budem izgrađivala svoju karijeru. A jesi imala prilike da se malo temeljnije i više baviš biologijom i osnovnoj i u srednjoj školi? Da li si išla na neka takmičenja, da li si imala uslova da razvijaš ta tvoja interesovanja i do sada? Pa u osnovnoj školi prvo moj profesor Nebojša Gazić, on me dosta približio biologiji također i tada sam se prvi put onako temeljnije upoznala sa samom biologijom i granama koje tu postoje. Išla sam ja od 5. razreda na takmičenje, mnogo sam volala se takmičim, nažalost nisam imala uspeha na osnovnom nekom mestu na republičkom takmičenju, ali sam i u osnovnoj i srednjoj školi učestvovala na republičkim takmičenjima. Iz biologije govorimo. Da li si još iz nekih predmeta pokazivala interesovanje za još neke predmete? Još, da li je gimnazija bila, mislim, jedini odabir? Da li si možda u to vreme sa nekih 15 godina tako imala još neke ideje, nešto što pa, bi još radila? U školi sam išla iz srpskog jezika također, išla sam iz fizike, iz istorije. Tada još nisam znala tačno šta baš želim konkretno, ali kada sam izabrala gimnaziju, tada sam birala baš zato što bi imala više izbora kasnije za fakultet. Znala sam da ću upisati gimnaziju, samo nisam znala da li želim da to bude baš Staropazovačka. Razmišljala sam se između beogradskih gimnazija i zemunske gimnazije. Tu mi negdje u podsvesti bila i medicinska škola, ali kada sam se upoznala u biologiji sa tom granom u 7. razredu, shvatila sam da sam ja više teorijski pre nego za samu praksu u medicini. Uh-huh. Pa kad smo već kod toga, biologije nauka i dosta širok pojam, ima tu raznih oblasti, koliko sada znaš, šta te sad interesuje najviše? Mislim, tek ulaziš u akademsko obrazovanje, ali recimo da imaš sad neke interesovanja uže. Pa da, mene, kao što sam već rekla, tetka upoznala sa molekularnom biologijom, koja mi se čini jako zanimljivom. Ali pored molekularne biologije, tu su i ostale grane koje me zanimaju, kao što su genetika,
konkretno nasljeđivanje samih tih bolesti kroz porodice i nalaženje u stvari lekova za te neke bolesti. Tu su također i mikrobiologija, tu su ti virusi i bakterije koji izazivaju te bolesti. Možda planiram da neke grane grupišem pa da zajedno to dalje studiram. Također tu su, pored znači, molekularne biologije, te tri najviše trenutno me zanimaju. Dobro, tu ima dosta da se radi. Da. Pretpostavljam da Novosadski fakultet je opremljen dobro, imat ćeš vjerojatno posla i u laboratorijama. Da, u laboratorijama, tamo su jako dobro opremljeni. I mnogo mi je, kad sam bila sada kod tetke u Švajcarskoj, ona tamo ima laboratoriju i pokazala mi je neke eksperimente kako da izvodim i to mi se stvarno činilo zanimljivim. I mislim da bi to bio možda neki moj kasniji posao kada završim sam fakultet. Tetku pominješ više puta, da. Znači dobro, njen utjecaj je nesumnjiv, ali ona je znači u inostranstvu, da li je i to neka od opcija tvojih u daljem obrazovanju, možda da ideš negdje u inostranstvu kod tetke ili negdje dalje? Da, tetka je u Švajcarskoj i razmišljam možda da posle samih osnovnih studija odem na master i doktorske studije tamo. Također, pored Švajcarske, plan mi je možda da odem i u Španiju. Možda da li prije toga, poslije toga, to ću još vidjeti, ali volila bi da vidim u drugim zemljama kako te grane biologije koje bi ja želela da izaberem, kako se tamo kotiraju stvari i kako uspevaju. Dobro, mi kad smo se dogovarali za ovaj razgovor, bila si na putovanjima ovog leta. Mislim, ovo ti je najduže leto, normalno je da ga iskoristiš tako, ali da li inače voliš da putuješ? Da, mnogo volim da putujem, mnogo volim da obilazim pored svoje zemlje, Srbije, volim da obilazim i druge zemlje. Najviše sam išla u Švajcarsku baš kod tetke, ali volim da idem i u Italiji sam bila par puta. Mnogo volim da upoznam druge kulture, druge nacije, da obilazim njihove znamenitosti, brom njihovu hranu, pogotovo da idem po prirodi da šetam i nekako volim da gledam ljude oko sebe, kakvi su odnosu na nas, kako se ponašaju i to me se mnogo privlači. Uh-huh. Gde si do sad imala prilike da to vidiš? Osim što si bila u Švajcarskoj, jesi bila još negde? Pa, bila sam u Italiji, ali imam, po Srbiji sam dosta putovala sa roditeljima, tako i sam bila u Grčkoj. Ali željela bih sad što više da putujem, možda sad baš u toku fakulteta, možda kasnije, jer mislim da ima mnogo toga da se još obiđe. Naravno, naravno da ima. Kako misliš, fakultet donosi mnogo obaveza, ali i studentski život je nešto što se isto pamti u životu. Pa kako, da li imaš neku meru i do sada, koliko si se družila, kako si se organizovala u tom smislu, kako izgleda tvoj izlazak i neki provod? Pa pokušavala sam da i kroz osnovnu i srednju školu napravim taj neki balans između škole i druženja. Ipak uvek mi je bila škola prioritet, ali mislim da pored svog tog učenja treba napraviti neki odmor i od svega toga. Volim mnogo da izađem sa društvom, sa svojom porodicom. Mislim da sam dobar izlazak čini društvo koje izaberemo, a ne to gde smo. Meni je sasvim sve jedno otprilike, ali volim da provodim vrijeme sa dragim ljudima, da pričamo, da se družimo što više. Da li to bilo neka izlazak u gde muzika i malo opuštanja ili ovako negdje u prirodu da se ode samo da se popriča, mislim da sve to mnogo, mnogo znači. Da li ti to i odmara, u izvesnom smislu, ono relaksira od posla, od učenja? Da, prestaje baš onako odmor, pored toga volim dosta da čitam i knjige, volim da slušam muziku dosta, da gledam filmove i serije. Uh-huh. A koje knjige, koju muziku? Pa knjige, sad u srednjoj školi je to više bile lektire, ali volim da čitam ovako neke misterije i trilere, a muziku pa baš razno volim da slušam, najviše pop. Dobro. Da li, mislim, prosto je to sad neki standard u savremenom svetu i trebao bi da bude, jel da se na neki način održava psihofizička kondicija. Kako to radiš? Mislim, imala si baliti jako dobra osnova za što god posle se bavila, da li ti to i dalje radiš, mislim, da li nešto vežbaš, treniraš, neobavezno, mislim, rekreativno? Trudim se, iako sam prestala da treniram i plivanje i balet, trudim se da održavam fizičku aktivnost. Pokušavala sam, pogotovo kad je bila korona, da kod kuće sama vežbam. Idem u teretanu povremeno, ali ovako mnogo volim da šetam sama, tako da u prirodu slušam muziku i mnogo me stvarno to opušta. I doprinosu stvari mom zdravlju dosta.
Da, pa dobro, i vjerojatno nameravaš time da nastaviš, ili tako? Naravno. Dobro, tvoje ambicije su, već si pomenula, da završiš fakultet i da možda nastaviš školovanje gde bude prilika. Da. Dobro. A kada bi te pitala kako sebe vidiš kroz 10 godina, u smislu želja, šta bi želela sad? To je možda dugo da se planira, ali kako bi ti volela to izgleda? Pa, prvenstveno bih voljela da uspešno završim studije, posle osnovnih master i doktorske studije. Možda sebe vidim u drugoj zemlji, verovatno. Vidjet ćemo da li će to biti baš Švajcarska ili Španija ili možda neka treća zemlja. Da sam proputovala dosta i da radim posao koji volim. Za početak to možda bude rad u laboratoriji, a kasnije možda i otvorim nešto svoje, da neku svoju firmu ili kompaniju u vezi same biologije, sad vidjet ćemo koje grane. Dobro, ambiciozno prilično. Želim ti mnogo uspeha na početku na fakultetu, pa onda u ostvarenju svih ostalih tih želja, pa se možda vidimo kroz koju godinu da vidimo kako to ide. Hvala puno.